I opet se nakon pola veka istorija ponavlja. I opet su protiv čitavog srpskog naroda ustale pomahnitale horde zla, do zuba naoružani ustaški zločinci, krvožedne legije stranih plaćenika i alijini džihad fanatici sa zastavom Muhameda u rukama i jataganima u zubima, koji kao i pre 50 godina nasrću na slabo naoružane srpske branioce, koji herojski odolevaju u toj neravnopravnoj borbi, odlučni da zaštite svoja vekovna ognjišta i svete svojih predaka, odlučni da njihova deca ne budu kao njihovi dedovi žrtve genocida neke nove endehazije potpomognute ciničnom zaverom svetskih moćnika, rešenih da crtaju novu kartu Evrope i da u svojim mračnim laboratorijama stvaraju monstruozno čudovište zloslutnog imena novi svetski poredak. Rekao sam sebi, nema, nema oni da genocidišu ceo srpski narod, a ja da sedim pod šljivu majku im jebem, da im ne jebem ja njima plaćeničku. Neće moći burazeru, neće više švapska i turska noga kročiti ovde, više ja im kažem. Tako ti je to, zlo. Ja, ja. Kako je kod vas u Švedskoj, ladno, jel da? Ali standard, jebi ga. Otrovan mi je se i zašao.